dobrodošli u još jedan naš video sa Crnogorskog primorja. Danas idemo na jedan predivan izlet, idemo na Skadarsko jezero. Da, idemo na Skadarsko jezero. Plan od tog izleta je da prvo najpre posetimo neki muzej, zatim imat ćemo krstarenje po Skadarskom jezeru, zatim utičemo u njihov nacionalni park i provešćemo stvarno jedan divan i prelep dan na Skadarskom jezeru u Jasenaju. Ništa, ajde polako da krenemo, da ne dužimo više. Skadarsko jezero je najveće jezero na Balkanu, površine 345 do 505 km. Teritorijalno jezero dve trećine pripada Crnoj Gori, a jednoj trećini Albaniji. Međutim, najpre ćemo se upoznati sa Virpazarom, gradom koji datira još iz 13. veka. Na uzvišenju iznad grada nalazi se tvrđava Besac, sagrađena 1478. godine, kojom je upravljalo moćno Otomansko carstvo, kao i spomenik palim Crmničanima. Sratili smo u Virpazaru. To vam je jedno stvarno malo mestašce. Tu se staje nekih 5 minuta čisto da obavite tu neku sličicu, iskreno ovde nemate ništa mnogo da vidite. Jedino koliko želite Skadarskim jezerom da idete samostalno ili individualno, možete ovde da rezervišete kartu za neki brod gde će vas oni sprovesti krstarenjem kroz Skadarsko jezero. Ništa, sad idemo nazad u autobus pa onda idemo na krstarenje. Nakon toga uputili smo se u posetu muzeja Skadarskog jezera u kome smo se upoznali sa njegovom florom, faunom, ali i preostala 4 nacionalna parka. Muzej je jako lepo uređen sa mnogo zanimljivih informacija i od nas imate preporuku da ga posetite. Već u narednom trenutku krenuli smo i neposredno da se upoznajemo sa Skadarskim jezerom. Skadarsko jezero je nacionalnim parkom proglašen 1983. godine, a od 1995. godine nalazi se na Ramsar listi, svetskoj listi močvara od međunarodnog značaja. Prosečna dubina jezera je 5 metara, dok je maksimalna dubina 60 metara. Bitno je isteći da unutar nacionalnog parka postoje i dva specijalna rezervata prirode, Pančeva oka i Manastirska tapija.
Ukoliko krstarite Skadarskim jezerom, imat ćete priliku da vidite i nekoliko vrsta ptica, ali i kasoranju ili ti vodeni orah koji je u Crnoj Gori zakonom zaštićena biljka. Već uveliko plovimo i stvarno prelepi Skadarskim jezerom. Ovo je, ja sam malo pre Bojan je rekao, ako raj uopšte postoji, mislim da ovako izgleda. Ovo je definitivno naš najbolji izgled. Da, najbolji, najlepši izgled, definitivno. Ako ikako možete da dođete do Skadarskog jezera, obavezno dođete. Ovo je neverovatno koliko je jako utisak ovo do sada stavilo na nas, a još ni na pola nismo. Stvarno ljudi prelepo, znači to neko prostranstvo oko vas, ove planine, stvarno je prelepo. Možete vidjeti ovdje svi ptica, već smo vidjeli par ptica, stvarno, ne znam, evo ja sve vrijeme pričam, verovatno sam vas udavio time koliko je to prelepo, ali verujte da je stvarno prelepo. Vi sve što ovo sada gledate, to ne može se meriti sa onim da vidite vi uši. Sada dođete da vidite. Da, ovo je stvarno naša preporuka, koliko pomožete Skadarsko jezero, neka vam bude top listu svetskih destinacija da posjetite, iako se nalazi veoma blizu nas ovdje u Crnoj Gori. Stvarno je ljudi pravo. Priroda koja nas okružuje uporno nas je ubeđivala da se ipak nalazimo u raju. Moramo priznati da nas je na nekoliko trenutka ubedila. Uživanje u ovom prelepom raju na zemlji upotpunili smo na jednoj od njegovih plaža, što je još više stvorilo pozitivniji utisak, pa slobodno možemo da kažemo o ovoj svetskoj destinaciji. Ponovo smo nastavili naše krstarenje ovim rajem. Vodič nam je u jednom trenutku skrenuo pažnju da kada budemo prolazili ispod mosta da zamislimo želju i da bi ta želja trebalo da se ostvari. Pa vidjet ćemo da li će se ostvariti. Na kraju krstarenja posjetili smo prodavnicu vina. Upoznali smo se sa različitim vrstama vina, razgledali i kupili po jednu flašu i zatim se uputili nazad ka baru. I evo nas ponovo u baru. Nažalost, ja sam čak i vodiču rekao mogu slobodno da nas zaborave na Skadarskom jezeru. Stvarno je bilo prelepo, ljudi. Ja mislim da je najlepši izgled, tako? Najlepši, definitivno najlepši. Definitivno najlepši izgled na kojem smo do sad bili. I ono što smo mi rekli u brodu, definitivno ljudi gledajte da to bude vaša nekad naredna destinacija da posetite Skadarsko jezero, to vam je stvarno naša topla preporuka. Evo, stvarno. Neverovatno koliko je pravo to. Ne, meni je stvarno bilo lepo. Da, nama je bilo lepo. Nama je bilo lepo, to je stvarno. Ne želimo sada da kvarimo, evo,
ovim sam nekim rečima još više, ako želite, vratite ponovo pa pogledajte vlog. Stvarno je to, još jednom kažemo, bilo pravo. Dakle, ukoliko vam se svidio ovaj naš video i naše letovanje na Crnogorskom primorju, pošto je ovo naš poslednji vlog, vi naravno ovaj vlog lajkujte, šerujte ga. I naravno, subscribeujte se na našem kanalu. I zapratite nas na društvenim mrežama. I gledamo se na nekoj... nekom narednoj destinaciji. Da, ko zna gde će to biti, vidjet ćemo. Ćao ljudi, nadamo se da vam se svidjelo.